I naravno, evo mene opet sa mojim kornišonima. Rano jutro smo suprug i ja otišli do bašte, pa to beremo. Evo ga, da sam već neke oprala. Ovo su ove za konzumirati, za jest. Ove su ostale za kišeljenje. Sad ću to fino lijepo da operem. Ne znam da li bi stavila malo sode, da li ima potrebe, jer ovo nije ništa ni prskano, ni ništa nekim sredstvima za zaštitu, niti nikakve hemije, već sam to kazala, apsolutno. Ali stavit ću malo, naravno. Eto ga, pa vam se javim opet malo kasnije. Tako, krastavice sam uprala. Sad ću da ovo proberem i koje su malo prerasle i nema veze, se može sve jesti. Već imam pripremljenu vodu kojim ću ja ovo da zalijem. Neka liska bez beli, promakla mi je. Ja ovo pravim, drage moje ženice, sa ocatom. Ja ne znam drugi način još uvijek. I eto. To je to. Pa će meni ovo biti vrlo brzo da ja ovo pripremim. Usput da pravim doručak. Eto. Doručku danas ovome će biti neki sendvič. Pa ko želi, želi, ko ne želi. Šta ću im ja? Ali naravno da hoće. Apsolutno moj Sibijan meni ne pravi nikakve probleme što se tiče hrane i tako. Ne prave jer ja udovoljavam. Eto, zato ne prave. Pravim ono što oni vole. Ja, pogledajte vi ovo malenu. Kako se moja kćer obraduje kad pogleda ovu malu, pronađe u tegli. Fino je sebi posijati ove kornišone i kad se to bere, to baš insan bude sretan. Hvala Bogu milostivom. To je to. Ovo sada mogu da skinem. Ja ovo ovako moje ženice prekrijem kad ima malo više posla u kuhinji, kad ima malo nešto više da perem. Ja prekrijem ovako ovaj tamo dio. Nešto me to plaši. Hvala Bogu nikad mi se nije desilo da ovo tu sve ošteti, da se napije neke vode i ovo vamo. Ne vjerujem nešto ovim materijalima. Šta ja znam, može li tamo proći voda ili ne. To kad se napije vode i malo, to je gotova stvar, ja mislim. Gotovo sad, posle kako smo renovirali kuhinju, toliko čuvam, toliko i kćerki svojoj obavezno. Kažem, stavi tu neku salavetu ili nešto i nemaš brige da li će otići voda ili ne. Sad ću ja ovo fino da pripremim tegle. Znači vodu kojom ću da zalijem već imam pripremljenu, to sebi u toku dana pripremim kad sam ovako slobodna. Pa da kad idemo da oberemo, ovo samo operem i u tegle pakovanje. Pripremila sam tegle. Sve sam tegle utrošila, što bi mi kazali što sam imala. Evo, ostale su mi još ove velike. Ne znam da li ima možda još jednu, dvije ove velike. Morat ću, mislim da kupim još tegli sebi. Još baš mi je moja prijateljica poklonila neke tegle. Ali to neće biti dovoljno. Ima njih mašala još. Ja ovako pakiram i ove krupnije. To mi super dođe kad pravim onu salatu. Zimsku, francusku, rusku, kako li već. To mi super, samo lijepo narežem ove krastavice u tu salatu da ne trošim ove male. Hvala Bogu. Nemojte mi zamjeriti ako sam malo dosadna sa ovim kornišonima. Eto, ne znam da li možete moju dragost, volju, ponos osjetiti u mom glasu, ali meni je tako drago kad ja vidim da je to nešto rodilo. Kad se sam potrudi, posije. I eto, hvala Bogu, milostivom. Imam ja ovo nešto kad posebno da redam.
Evo ga, pri kraju sam jednu teglu. Sam već napunila. Odneću vas kasnije sa mnom da pogledate stalažu koju su mi moj suprug i sin sinoć lijepo napravili, pripremili. Imali smo neku stalažu, nije imala baš neku funkciju i evo super će mi doći sada za ove zimnicu da se složim. Pa da pogledajte i vi bar kako to izgleda. Nisam ni ja još pogledala, ja mislim da su oni fino složili. Evo ga. I ova druga tegla je gotova. Ovdje imam jednu viška, nema veze, to se može popiti ovako. Idem sada odmah da donesem vodu, da ovo zalijem. A da malo ću ostaviti i vjerovatno i u rernu. Na neki stol strenje par minuta. Nešto mi tako djeluje da je fino, da sam nekako sigurnica. Pa neće to da se pokvari. Ovdje kao što sam kazala već imam pripremljenu ovu vodu. To ovako napravim kad sam slobodna. Kada mi to bude brže. I neke začine sam bacila koje sam donijela iz Istanbula. To je to. Evo ovako, sad ću ja da složim ove sendviče. Vidjeli ste to, vidi. Naš klas, naravno. Kako su dobra ova peciva. I ovako u ovim prilikama kad je sam u poslu. Evo ga. Kako li se ovo zove? Šta je ovo? Doner lepina. Aha. Ko duša, što bi se reklo, su ova peciva. Moram da požurim. Sin me zove da idemo u neku nabavku. Pa ću ja to brzinski, evo da sreća, pa sam krastavice već završila. Da bi ja to mogla malo trapista. Imam ja to fino raspoređeno, jesam. Pomfrit iz air fryera. Spas je ponekad i ovaj air fryer. Dede. Nisam imala vremena da ribam kupu salatu, pa sam ovu finu frišku krastavicu. Da li ovo moj sin hoće ovako sa krastavicom, da li neće, neću ni pitat. Ako bude gladan, ješće naravno. Ako ne bude, trebala sam prvo staviti kečap, a ne već, može to i ovako. Ajde, bismillah. Mašallah. Ma daj, zašto neće? Ko ovo ne bi jeo? Naravno. Neće da onako nije gladan. No šta mi se ova vegeta aditivu? Žurim. Ja to ovako rukama, narode moj. Nemam ja tu kad viljuškom ni nečim da ja to. Da li da stavim krastavac u ovaj drugi? Neću sve da neću fulat. Mašallah.
Može li krastavac u sendviču? Može, bez da može. Ovo ne mogu, ja sam postavila. Sad ću uključila aparat za kafu. Aj, ko te nazove, sigurno neko ima. Ne smijetaš, kako vidim. Idem sada ovo da počistim pa put pod noge. Danas po želji mojih ukućana burek. Ja ne znam kad ću ja nešto drugo snimiti, ako Bog da u ovom svom videu nekom, da to nije pita ili nešto od tijesta. Evo moga burečića. Evo moje ženice, evo moje salatice. Nisam upalila svjetlo, malo je mračno. Nema veze. Tamo mi je zimnica, znači na ove 3 police. Ovam su mi pekmezim. Eto ga. Otvorit ću vrata. Opet ti. Pa što si došla? Ne smiješ to raditi. Silaz dole. Čuješ ti mene? Brzo si ići dole. Nemoj se penjati. Brzo. Silazi dole. Pogledajte vi ovu ljepotu, molim vas. U stvari, ljepotu od mirisa. Ovo je, ne znam da li možete pretpostaviti, lavanda. Ja sam to evo sada očistila sa onih stabljika. Ne mogu ništa da snimim u kuhinji, zato što su mi ruke u katastrofalnom stanju. Dosta radim ovako sa ovim nekim zelenišima i tako. Poslužim se ja i rukavicama, ali nije mi to uvijek pri ruci. Moj Bože dragi, uništila sam mi ruke. Nema veze. E sad ću ja lijepo ovu, ne znam da li ja ovo treba da sušim ili odmah sada napravim ovu neku, ne vjerujem da ću ja to uspjeti u neke vrećice da ja to šijem, nemam ja to kad. Mislim da ću ja to sada da stavim u ovu, posluću se ovim maramicama. I onda, halo, pa šta ja to čujem? Silazi brzo dole, brzo silazi. Laju ove krobate. Brzo silazi, brzo. I evo ga, napravila sam par ovih vezica. Ovo ću sada da ubacim tamo u obuću, u garderoberu. Ne znam gdje ću sve to da postavim. A ovo, šta ako stavim ovo malo u maslinovo ulje? Morat ću ovo malo da istražim šta sve mogu još od ovog napravim. Ali je miris fantastičan. Kako ma kaže dobra prijateljica, posjeća me na Mostar. Ovaj miris lavande. Bože, Bože.
izrezat ću nam. Neka stoji ova. Malo ćemo se osvježiti od polaska. Zato i pravim ove rezove baš zbog toga da ne pukne ovako. Ali, evo, ipak je ona odlučila da će sama da mi pomogne. Malo ću vas ostaviti da uživate ovako ovim zvukovima. Najljepšim, meni najdražim. Postane nešto što ja baš volim u toku ljeta.
Spremit ću ove krompiriće. Da pečem u airfryeru. Dakle, ima malo da se moj sin prezalogaji. Pošto mi nećemo večerati kod kuće.